Dobar vam i ovaj dan, dragi ljubitelji tradicije i kulture. Moje zadovoljstvo je danas da razgovaramo sa Julijanom Ćosić. Julijana je prvak ansambla Kolo u penziji. Ja imam još jedno zadovoljstvo što sam imala priliku da delim scenu sa Julijanom u vreme kada sam bila igrač. Julijana, dobro ti nama došla. Bolje vas našla. Folklor u srcu uvek. Jednom igrač, uvek igrač. I taj folklor nam je nešto mnogo doneo našim životima, ja bih rekla. Ti si u penziju otišla. Sa scene. Kako lepše proživeti život nego igrati i pevati? Celo život. Mi te zovemo Juca u folklornom svetu, naravno, i većina folkloraca te zna kao Jucu. Kako kreće tvoja folklorna priča? Kako si ti obula te opanke i obukla tu nošnju? Neverovatno, ali istinito. Od 8. godine do 48. Ili ti od 54. godine, kad sam bila drugi osnovne, do 94. kada sam u 48. godini sa scene, prva u istoriji ansambla Kolo, otišla sa scene u penziju. Znači, osnovna škola. U drugom razredu osnovne škole bila sam u svim mogućim sekcijama. Pevala u horu, dramska sekcija, balet. I došao jedan Čikamiša, zvali smo ga Čikamiša, i da se prijavimo ko hoće i u folklornu sekciju. Ja više nisam znala gde ću više. Posle škole idem na hor, idem na balet, idem na sportska. Imali smo mnogo jaku ekipu sportsku, to su onda bile u staroj Jugoslaviji takmičenje između škola, između gradova, između republika i sad i folklor. Naravno, prvim koracima me čovjek kuće, nisam znala ni ko je, ni šta je, znam samo da oni svi igraju negde u nekim društvima. Mi smo imali toliko dobar folklor da smo učestvovali na priredbama, ja se sećam na Kolarcu, pa kad sam posle počela da igram folklor i kad sam se sa nekim od igrača Kola pričala o tome, Acika, igrač Kola, pokaže mi sliku sa Kolarca gde je on na toj priredbi svirao harmoniku. Da bi u 5. već razredu, kad smo 8-godišnje škole, već imali dobar folklor, ali nikako dečake nismo imali. I to je škola, ova što je sada Drvna u Dušanovoj, to je bila 8-godišnja škola Janko Veselinović. Imali smo devojčice, nismo imali dečake. A malo napred prema Klimegdano je bila Viša pedagoška akademija. I oni isto su imali dobar folklor. I krenu dečaci, momci iz, već momci, i mi devojčice iz škole u Hrvatski Karlovac, na turneju. I sad kad je došao 8. razred, ja sam pretpostavila da ću ići verovatno u srednju fiskulturnu, jer smo imali jako dobru ekipu. To su bila takmičenja, kažem, između škola na Ofkovom igralištu, između dve vatre. Ja sam bila najbolja u penjanju uz konopac. I verovatno cijela ta ekipa bi otišla u srednju fiskulturnu. Da bi kad smo završili 8. razred, ispade da su mi sve drugarice koje su se premestili iz mog kraja otišle u hemijsku školu i ja sam upisala hemijsku školu. A Čikamiša me odvede na audiciju Lolu Ribar 60, to je bila 60. 61. godina, znači 15 godina. I ja položim audiciju Loli. Uvek su probe bile ono posle škole, uveče, popodne. A nedeljom smo imali prepodne probe. Kad je bila prva proba u nedelju prepodne, i sad ono u sali pokojni Bože Kec nam je držao probe, ja vidim ono sedi tamo ispred ogledala ekipa, nemam pojma ko je, kao pitamo tamo ove neke stare iz prvog ansambla. Pa kaže, ono je Ciga, ono je Maki, ono je Cvrca, inače Vladeta Vlahović, koji je solista Kola, Ciga, zna se. Ciga Despotović. Ciga Despotović, Mihajlo Kuzmanović, s kojim sam ja posle igrala cigansko do kraja, do duše do njegovog kraja. To je elita Kola u to vreme. A Cika, Aleksandar Kalinić, oni pre podne gledaju naše kraje. To je bilo, evo ja sam se sad naježila. Ja tek tad spoznajem šta je folklor, da to nije sekcija u školi i priredba na Kolarcu, da je to ozbiljna umetnost, da su to koncerti sa publikom, sa aplauzima,
da je to promovisanje naše srpske kulture u staroj Jugoslaviji, znači igrati igre i pesme naroda i narodnosti svih republika. A u to vreme, to je, mi smo sad zovemo, to je generacija, zlatna generacija, nisam ni bila svesna kad sam ušla u prvi ansambl, da je tad je Čiča Čičovački, koji je posle bio igrač kola, Đorđe Nikolić, koji je sad isto bivši igrač kola u Australiji. Šef orkestra je bio Rade Jašarević, pa ta Rade smo. Violina Zahar, pa boga mi kad smo išli za Ohrid. Zahar od Beograda do Ohrida, čovek bečarac, nijednu rečenicu, strofu nije ponovio. Verovatno i violina u rukama stoji sve vreme. Sve vreme, mislim, ono, nema dan, noć. Za mene je to bio pozitivan šok. I dolazi turneja za Egipat, to je bila 64. u januaru mesecu. Ja u drugom ansamblu cupkam. Već prvi ansambl bio je na jednoj turneji. Sad, u moje vreme su došli, sa mnom su došli i Canka i Merima, odlični igračice Lole, ali njima Vladeta Vlahović predavao u Petoj Beogradskoj, on je njih sa iz Pete Beogradske doveo na audiciju, tako da su one prva turneja bila Tunis, Alžir, već otišle. Ja sam cupkala u drugom ansamblu i došla je turneja za Egipat. I pošto je Kljaca je tad vodio, Dragomir Vuković vodio je Lolo Ribar, on je otišao posle te turneje u Tunis da radi neke koreografije i njega je menjao Vita Radivojević, inače tada asistent u ansamblu Kola. I sprema se ekipa prva i on dođe na probu drugog ansambla i meni se, kaže, mala, dođi sutra, kaže, na probu prvog ansambla. I sprema se to, ja uđem u program, najbolja, najlepša jedna Goca Dekanski, jeste da je bila i najstarija igračica. On nju izbaci iz ekipe i ubaci mene u ekipu. I ja sa nepunih 17, to sam ja novembar, mesec, polazim na turneju za Egipat, karavela, prvi put letim avionom, mama, tata, ja sam treće dete, imam dva brata starija, 12 i 9 godina, to je velika razlika, ja sam dete ljubavi, tata želeo čerku, pa se desila čerka. Prvo kako, ja prvo idem u školu hemijsku. Ajde, dobro, to je januar, bio je raspust. Tata, kako, šta, de, da se odvojiš od kuće, bila je škola, kuća, ništa drugo. I brat ovaj najstariji, jer ja sam 46. godine, a brat mi se oženio i ja imam bratanicu 56. godine, znači nepunih 10 godina ja sam već bila tetka. I ovaj stariji brat kaže, aj, Čale, pošto Snaja kad je ušla u kuću, do tad je bilo tata i mama, ali kad je Snaja ušla u kuću, krenulo je Čale i Kevo i onda smo i mi deca Čale i Keva i eto sve do... Ma Čale kaže, pusti dete da ide, kaže, da vidi, kad će da vidi sve to, ono, zamislite, 63. godine. To sam upravo htela te pitam, imala si 17 godina i kako... Nepunih 17. Kako izgleda kad u to vreme jedna mlada ženska osoba krene na put, avionom, naravno, nije se tad letelo tako često. Pa kažem, mislim, ono, nisam znala šta je, kaže, idemo, letimo karavelom, šta je karavela? Nisam znala da je model, znala sam za jat. Kad smo došli u Egipat, mislim, stvarno sam bila, tek, u stvari, kad smo se vratili iz Egipta, izašlo je u politici, ja te novine imam. Ja imam toliko slika, materijala od, nemam iz osnovne škole, ali od Lole preko Frule, Kola, gde sam igla, ja imam slike, ne znajući da će mi to nekad značiti, i snimaka, da je to. Znači, i po povratku iz Egipta, izađe, tačno, januar, da li je bio 23. januar 63. godine, u politici velika, cela strana, Lola Ribar se vratila iz Egipta, pa slike nekih sa Canka na Kamili, koncerti ta, i u ćošku moja slika i piše najmlađi putnik 17-godišnja Julija. Kako je bilo u Egiptu, Juco? Kakvi su bili koncerti? Sada ti kažem, Egipat, mislim, od mog Dorčula i tamo
Bajlonove pijace Narodnog pozorišta, Lole, Ribara i Banovo brda hemijske škole, nisam znala šta. Mene danas kad pita neko je sišla u Lazarac na igranke, jer iz Miloša Velikog se prođe za Lolu tamo. Kaže, kakve igranke? Pa mi smo sve, sve se dešavalo u Loli, u Krsmancu, mi smo se družili. Lola, Ribar i Krsmanac su ti bili kod Zvezda i Partizan, kao konkurencija, a družili smo se. Nove godine čekali zajedno. Kad smo došli u Egipat, prvo, sve smo imali plaće. Nosili su nam se kostimi, sve je bilo. Kad smo došli u hotel, moram sad jednu anegdotu da vam ispričam, ja sam bila na 13. spratu, mislim, u samom centru Egipta. Na 13. spratu bila sam cimerka sa cankom i sad kad smo došli na prvi obrok, sve smo imali plaćeno, naravno, obroke, i sad svakog, jao, kakva mi je soba, ova moja, ova, Batarade. Batarade smo ga zvali, Jašarević kaže, a ja imam u sobi ono za pranje nogu. I sad, mnogi od njih, ja prva nisam znala da postoji bide. Ja sam odrasla u jednoosobnom stanu u sobi i kuhinji sa dva brata i mamom i tatom. I vidim da je pola ansambla se smeje. Šta, Ačika, Batarade, onako se kaže. I onda neko kaže, pa to je bide. Sa amaterima je prelepo. Imaš koncerte, imaš obilazak, što posle, kad ideš profesionalno pa dva meseca na turneji više, ne izlaziš iz autobusa i ono ne može nešto ni da vidiš. Znači, išli smo na, ja imam sliku na ulasku u piramidu. Sjeti sa 17 godina, slika sa Nefertitom. I desi se, to je isto jedna anegdota, doživljaj, da mene jednog trenutka neko traži. Ono, ja meni prva turneja, ni ne znam ni kako se šta... Kako sve to ide već? Kako funkcioniše, da li smijem da se jedin kao traži neko Jelenu Tasić, devojačko prezime, odnosno Lulu. Jer mene su Juca zvali od škole, a Lula su me zvali familija i u kraju, jer je komšinica jedna, meni isplela jedan prsluk i napisala Lula. I ja sam od tada Lula. Dođe neko u ulicu da me traži kao Jucu, nema. E onda, kad neko traži Lulu u kolu, kaže, kako ne, pa kaže, igra već godinama. Kaže, igra cigansko. A, Juca! I mene sad to u Egiptu neko traži. Da bi ja, ajde, sišla dole na recepciju i ugledam, ne znajući posle na kraju mog supruga, Pero Ćosića, koji je bio fudbaler, golman Zvezde, to je bilo vreme Beare, on je bio Beare na Zvezde. Crvena Zvezda je, da, kad je bio Aca Obradović i mjeg, trener, došla i gostovala u Egiptu. I on mi donosi pozdrave od mame i tate. Tako da to je turneja nezaboravna. Prvo što smo sve obišli što je moglo da se vidi, slika na kamili, mislim, joj, sad se tresla, da li ću, ali slika je slika, to su sad uspomene danas. Ali eto, kad si se vratila iz Egipta i kad si napunila 18 godina, ti si postala član udruženja estradnih umetnika i od tada u stvari se zvanično vodiš kao profesorni igrač folklora. U roli Ribaru sam imala 18 godina i priznao staž od 18. godine, jer sam ja 64. Već krajem 64. se osniva Frula. I tad ja postajem član estrade. Frula je bila nešto poluprofesionalno, znači sami smo plaćali što mnogi nisu uradili, ali ja sam dupla škorpica koja sve... Na vreme sve. Ono, i kod mene se znao u kući red, rad, disciplina, to je bio zakon. Obzirom da su moji roditelji, tata 9. godište, mama 13. sve je bilo očima. Kao ove danas, vrlo često mojim unucima kažem, pogledajte ovu tursku seriju, kaže meni vlada, kaže, samo gledaš španske, ne, gledam turske, da vidite kako se poštuje sto, kako se poštuje žena. Sve je bilo ovako očima. Znalo se u jedan ručak, znalo se, hvala ti Bože, i u kolo. Kad sam došla, došla sam kad je bila prva generacija od koje sam sve se naučila i redu, radu i disciplini. Svakog ponedeljka je kolo imalo koncerte na Crvenom krstu. To je Beogradsko dramsko pozorište. Svakog ponedeljka. Tako je. Mi smo sa kolom posle imali kolarac 3 puta nedeljno. I to je bilo, mogu da vam kažem, u programu, kad okrenete politiku, pa imate Narodno pozorište, to je to, pa bioskop, taj dio, pa ansambl kolo. U okviru repertoara. Naravno, znalo se. Nije bilo koncerta, da nije bilo u novinama,
da nije bilo na radio, dok nije bilo televizije, da se nije reklamirao. I meni cvrca. Ajde, Vladeta Vlahović, mislim, stvarno, kao cvrcu smo ga upoznali s Olisa Gola. Svi smo ga zvali tako. Posle zemljotresa u Skoplju, to mi kažemo tezge, išao je Krnjevčev ansambl za Izrael, išle su sestre Mavrovske iz Makedonije, Zehra Deović i Himzo Polovina iz Bosne i cvrca mene pozove, išla su samo tri igračka para. Išli smo na turneju za Izrael. To je bilo posle Skoplja, to su bile jako posećeni koncerti, ali uz plakanje, jer su sestre Mavrovske pevale ono Skoplje, Skoplje. E da, i tamo ima jedna dogodovština. Kako smo igrali to, Banat, pa tri devojke kako se drže ovako za ruke, a momci preskoče pa padnu na kolena i jednog trenutka cvrca kako je preskočio, ona kolena, top, cvrca u prvom redu. On je skliznuo prvi red, ma istog sekunda se digo povratio. To je aplauz bio veći nego, pored plakanja zbog pesme Skoplje, Skoplje, to je bila jedna dogodovština. A posle ideš u Frulu. Glavno osniva se Frula, Đale koji je igrač Krsmanca, glavno 64. godine, krajem negde druga polovina 64. Znači iz Lole odlazimo, Trifa, kog sam ja venčala inače, već su tu bili i parovi, i brakovi, i kumstva, i ovaj, ko me je zvao, nemam pojma. Glavno iz Kola su otišli Raka, Ratomir Ćurović, Acika Aleksandar Kalinić, Maki, Mihajlo Kuzmanović i Kalapiš, bivši jedan igrač Kola. I Bata Grbić, koji nije bio više u Kolu, koji je već bio na televiziji, on je išao i kao igrač, i je igrao je Rugovo, njegove solo tačke, i išao je sa kamerom, išao je Radmilo Čurčić, glumac. Juco, kako ste putovali u Ameriku? Putovali smo 23. februara, znači Beograd, Dženova vozom, od Dženove, Luka u Italiji, brodom do Niceti, italijanskim brodom, 18 dana. 18 dana putovanja. To je, pored svih 6 meseci, meni najlepši utisak, em je to, opet sam bila najmlađa, a Bata Grbić najstariji, tako da sam ja, kako sam tad nazvala Čika Bata, on je ostao do smrti moj Čika Bata, nekad se njegova supruga Živka Đurić Grbić ljutila, šta ti njega čikaš, ako to je moj Čika Bata. Pošto ste putovali 18 dana, jeste u toku putovanja imali nastupe ili ne? Jao, sa Đaletom, to mislim, te anegdote, kogod je došao, prošao kroz Frulu, taj je bez baletske škole naučio i piroete i sve. Jer je Branko Marković je, zna se ko je bio Branko Marković, koreograf Atalja, baleta Narodnog pozorišta. Oni su imali malo taj, to nije stilizovano, ali su imali više tih baletski eros onog svijeta pokreta. Tako da je Đale i Krsmanac, mislim, Frula, ta prva Frula imala je i Srbiju, i Glamoč, i Bosnu. Mi smo imali te probe u Obraševiću, i negde možda desetak dana pre puta. Odemo posle probe u Kalenić na piće. Za naš sto dođe ciga. I ja čujem, kaže Đale, Aco, kaže, hoćeš za Južnu Ameriku? Hoćeš, kaže, za Ameriku? Kaže, kad? Sad slagačno, da li je to bilo desetak dana, dve nedelje ili nedelju dana? Glavno bilo, kaže, kad? I on, ovaj mu reče, kaže, hoću. To je bio Aca Šišić, violinista. Mi smo svi u vozu. Nema Đaleta i nema Acike, Aleksandra Kalinića. Spremni za put. Mi smo svi u vozu za Dženovu. Znamo kad polazi voz. Prolazi vreme polaska voza, prate nas roditelji i svi ono, na stanici. Nema Đaleta, nema Acike. Acike, tata je jedini imao u ono vreme Olimpiju u auto. I oni stižu. Prošlo vreme polaska voza. Znači, voz ne kreće. Ja sam imala posle isto jednu turneju kad smo išli za Rusiju, pa voz stao na stanici. Pa Mića Anđelić iz Kola, on izašao u WC, voz otišao, on ostao u papučama i pižami na stanici. Ali ovaj voz ne kreće. I stižu Acika i Đale i ulaze u voz i voz kreće. Oni su čekali vizu za Acu Šišića. Znači, on je u startu zaustavio voz. Da bi se to isto desilo, znači sad mi dolazimo na brod, do Niceti, italijanski brod,
muzika vas budi, za svakim stolom crno vino. Tri klase, mi naravno u najjeftinijoj trećoj klasi, nemamo ni bioskop, nemamo ni bazen. Pa nije prošlo, ja ne znam, dan, dva. Ali vi folklorci ste se snašli. Odmah smo ono, kao ne smete gore. Pa naravno, da li je to cigansko, da li je šatav, ljulja se brod, mi se oko onih stubova igramo, moravac oko stubova, kupimo kapetane, stjuarte, publiku. Nama je bio ceo brod na upotrebi. Brod je pristao, prvo je pristao negde gde da izađu putnici, ne znam sad tačno koje je mesto bilo, i pošto je bilo možda sat jedan pauze, i mi smo u konzulat i odigrali dve, tri tačke. Usput onako. Čale uvek kod sebe imao i kasetofon i muziku i sve. Glavno, dođe vreme da se vratimo na brod, večera nas čeka, mi dođemo, prebrojavamo se, fali jedan. I svi stoje, kapetan broda, putnici, mi stojimo na par i dolazi Boki Milošević. Sledeće pristajanje je bilo u Barceloni, gde mi nismo imali tada, u to vreme nismo imali vize za Španiju i Portugaliju. Međutim, opet nas puste s broda, Bata Grbić sa kamerom. I eto, 18 dana do Kartagene i prvi smeštaj nam je bio u Kolumbiji, u Bogoti. I to je Bogoti bio prvi koncert. Onda je za tih 6 meseci bilo Nikaragva, Honduras, Mexico City. Mexico City mesec dana. Pa adresa je bila za poštu Mexico City. Pa, jer recimo po Kolumbiji smo išli nekad u drugo mesto 15 minuta auto avionom u super hotel, a sljedeći put u isto to mesto idemo autobusom bez prozora, ono, maltene, ko to tamo peva. I to isto moram da ispričam, mislim, ono, idemo, nema prozora, prašina, stanemo negde da jedemo. Kao ono restorani, ono, ko naši ciganđići, dečica slinava, tri stola, ono, ništa nas ne razumeju, mi kao Chile Verde. Ali niste ostali gladni, snašli ste se. I kaže, ne znam ko je rekao, oće, jaja, dos huevos na okos. A oni nas gledaju. Tetka Rada Dimić je išla pevačica. Ona ti uđe u kuhinu, ono, šporeti, oni. Ona ti uzme tiganj, koliko će ko jaja. Ospešli svima jaja, svima jaja. Pita, kvanto koste, ništa oni ne razumeju. Mi, ono, koliko si imao jaja, daj toliko, skupimo pare, ne? Oni stoje uz onaj špored, gledaju ko vele, o, boli. Snalažljivi folklorci. Spusti nas gde hoćeš, mi ćemo da plivamo. U svim situacijama, nema problema. Bilo interesantno, verujem, tih 6 meseci na toj turneji, verujem da ti je nezaboravno i dan danas se sećaš. Sale, kakve su bile, Juco? Zna se, u Mexico City, u Bellas Artes, kao naše narodno pozorište. Sve su sale bile prelepe, sad zavisi. Isto je bila lepa Tijuana. To je grad kupleraja. To vam je, zato što je na obali, to su marnari dolaze, to vam je kao od Kalimegdana do Slavije ulica gde su samo barovi. A morala sam da kažem nešto što sam zaboravila kad sam u Lolu došla i to što, kažem, za mene je to bio, tek onda shvatam šta, ko je Olga Skovran i ko je Kolo. Gledajući te koncerte na Crvenom krstu, ja sam gledala onaj, go pratila je dedo i gledala onih 12 osmina i rekla, ovo, Juco, ti nikad u životu nećeš moći da odigraš. Ali si zaigrala? Pa ne samo to, nego sam zaigrala cigansko. Sa cigom sam igrala, nažalost ciga je otišao iz kola, ali smo se družili i igrali na svim žurkama s cigom i to. I onda kad smo došli iz te Amerike... I onda posle otišao u kolo? Pa ne odmah. Sad posle te Amerike imali smo mi sa Frulom i Istočnu Nemačku, imali smo i Veneciju, imali smo puno turneja. I 67. u oktobru mesecu mi se spremamo za drugu Ameriku. I dolazi Cvrca i kaže, Juco, ajde, audicija je u kolu. Ja kažem, ma neko ne dolazi u obzir, reko, idem za Ameriku. Ma videla si Ameriku, ajde. Ma reko, šta ti je, reko, ja i kolo. Ma reko, kako kolo, ko će mene da primi u kolo? Jer je, gledajući kolo i slušajući priče, ja sam se tad već 63. godine, gledajući njihove koncerte, mene Aci, kako smo zavolju upoznao, i sa Cicom, i Dušicom, i sa Gocom, sa celom tom prvom ekipom, svi su me zvali Snajkako. Ja znam priču da, ajde da ne pominjem ime, da devojka nije primljena zbog jakih nogu kod Skovranke.
morao si prvo da imaš, da prvo lepo izgledaš. Ti izađeš na audiciju, pa onda ideš štipaljkom ritam na klaviru, pa onda otpevaš neku pesmu, pa onda ti pokažu korake. Ali ti si već odbačen ako prvo lepo ne izgledaš. A kako je tebi bilo na audiciji kad si došla u kolo? Ko je bio? Ajde sad nam ti reci. E sad, to ti je taj početak. Znači, ja kažem Cvrci, reko Cvrco, ne dolazi u obzir, pa ko će mene da primi? Ja gledam koncert, jer ne mogu to da odigram. I bila je Mira Atanacković koja je iz Krsmanca došla u Frulu i ona kaže, ma ajde idem i ja u kolo. Kako je bilo na audiciji? Ajde to nagovori. Da čujem. Oktobar 67. godine, nas dve dolazimo, bio je uslov srednja škola do 25 godina i izuzetni talenti bez tih uslova. Obe prođemo kao talenta. U komisiji Olga Skovran, Kljaca, Dragomir Luković, Branko Marković, Ivan Ivančan, Agata Žic, da ne pričam Čika Dobra, asistenti Vita, ko je još od poznatih bio. Dovoljno i ovo. I ja šta ću da pevam, mislim, treba, neviđena. Ja budem primljena 67. u oktobru mesecu. Ansambl je krenuo na turneju, Danska, Finska, nisam sigurna, da bi 21. novembra ekipa, jedna manja ekipa išla, jer oni posle te turneje nastavljaju Rusiju. I priključuje se mala ekipa. Ja u oktobru budem primljena, ja 21. novembra na Svetog Aranđela na našu slavu idem za tu Moskvu i igram glamoč. Što je bilo ono, u kolu treba da igraš 3 godine da bi ušao u glamoč, ne znam, muškarci u trojno. Ono, ja igram glamoč sa Mikom Popovićem, Nonetom, Draganom Stokovićem. To je isto turneja koja je nezaboravna. Mislim, kad odeš i u Kremlj i vidiš Crveni trg i na Aurora onaj ratni brod i kad to je 67. bilo, u to vreme za žvakaću gumu smo mogli dobijemo bundu. Okej, na putu. Reci ti meni kako je bilo kad se radilo u sali? To je bila ljubav. Ja sam imala i tu sreću. Što je meni onda bila sreća, nekom je to nesreća, da sam bila srednji igrač. Znači igrala si sve? Da sam igrala i keca u maloj tački i kolovođu u Crnoj Gori i vrlo brzo sam postala soliskinja. Da završim tu anegdotu, znači mi smo, pošto su nas uvek budili, ali ujutru kad se polazi, i mi smo celu noć igrale remi sa Draganom, sutra dan ono, nismo išli na doručak, ništa, spavale. Koncert je bio popodne. Sva sreća, hotel je bio blizu tog, to je bilo u Vilnosu. Nas niko nije budio. Lupa nam neko na vrata. Lala, pokojni. Kaže, gde ste, koncert počinje? Zamisli nama nove igračice. Najmlađe. Prva turneja. To je isto bio šok. Mislim, ja sam mislila će da nas vrate sa turneje. Tu počinje, eto, moja karijera. Da ne pričam posle da sam sa ansamblom Kolo bila... Pa ja ne znam, godišnje, ako smo mesec dana bili sa našim porodicama, to je kasnije tek bio januar, recimo, godišnje. Inače, u početku, znači, već 68. januar, februar, Nemačka. 60 dana, 80 koncerata. To znači popodnevni koncert, večernji koncert, autobus. Zamisliti, 2 meseca Nemačka, dođemo u Beograd. Samo smo promenili kofere i letimo za Izrael. Letimo za Japan. Letimo u Japan u oktobru 1973. 37 sati avionom. Nismo izlazili uopšte iz aviona. Na Anchorage-u je sleteo avion, pauza bila. Imao si izrašeno isto tako kategorije. Mi smo svuda zaplenili sve. Prvo veliki ansambl nas i nikad ispod 80 ništa. I ono imaš, ono, znaš, filmove gledaš i sad završilo se ga i ono večera dobiješ ona papučice ko gleda film. Ono, odjednom, znaš, ono, spustili se, ide stjuardesa, podiže nam doručak. Ja mi pogledamo na sat, prošlo 15 minuta. Pa kako doručak, sad smo večerali. Sljedeći put kad smo išli drugi put za Japan, išli smo preko Moskve. Tu isto za taj prvi Japan, eto, to mi je jako žao. Mi smo pravo sa aerodroma išli u NHK, snimali smo Maki i ja Cigansko. Ja sam tad već igrao Cigansko. Da ja sa Makijem imam divne slike.
nažalost, nemamo snimak. U najlepšim, najboljim halama, od Bolšog teatra do svih najpoznatijih hala celog, sve kontinente smo obišli nekoliko puta. Igrali smo 73. godine, kad je utakmica za kup Ajax-Juventus na Zvezdinom stadionu, Kolo je igralo. Kad su Čileanci, ovi futbaleri pobedili, Kolo ih je dočekalo sa brankovima. Za Pelea smo igrali. Niko nije za Tita igrao osim Krsmanca i Kola. Znači, igrali smo za sve državnike. 70. godine mi smo bili na godišnjem odmoru. Prvi američki predsjednik koji je bio u posjeti Jugoslavije, Nixon. Samo smo dobili telegrame. Sad se je samo rekao, dolazite, igra se za Nixona. Plaćan avion, odigrali za Nixona, avion, vratili se. Mi smo bili porodica. Mi smo minimum godišnje, ako smo bili mjesec dana sa našom familijom u Beogradu. Imali smo, svake nedelje smo mi kao državni ansambl, jer od 90, to je od uvek bilo, da smo imali 80 obavezu 80 koncerata za nerazvijena područja. Koliko koncerata si ti odigrala dok si bila igrač? Joj, pa ja da ti kažem, ja sam 94. otišla stvarno sa 48 godina i igrala sam. Doživjela sam da mi čerka igra, koja je sada balerina Solijskinja na Terazijama, da je igrala 6 mjeseci u Kolu, nekako godinu dana pre moje penzije. Eto, doživjela sam da se držim za ruku i sa mojom čerkom. Ja osim dva trudnička nisam imala bolovanja. Jer, da ti kažem, dete, onda nije ni bilo trudničko. Ja sam do petog meseca i s jednim, kažem da sam u Japanu bila trudna, nisam ni znala. Do petog meseca sa oba deteta igrala. I kad se moj sin je sa 6 meseci morao u jaslice. Ja dođem na posao, zovu me iz jaslica da je plače dete. Maki bi onda već šef, ja me pusti me. Sljedeći put kad me zovom, kaže, izvini, Jucu, uzmi bolovanje. Pa u 9 sati, od 9 do 1 radiš. Dođeš u 9:05, zaključena sala. Odbije ti se ceo prvi sat. Ja sam doživjela, recimo, u nemačkoj turneji da se razbolela jedna igračica. Ja sam igrala cigansko, koja je zadnja tačka, pa sam uvijek imala sreću da ne igram šokačko na kraju. Ja sam u kompletnom ciganskom igrala bunjevke, koje su bile bunjevke, pa cigansko, pa šta. Pa si obukla kostim preko? Ceo cigansko kostim, a obukla bunjevke preko, što cipelice imaju čarape, i imamo kike gore. Da bi svirali dva bisa, dva uvoda, da me kljaca, igrači, skidaju, kidaju mi kike, ali moraš da skineš cipele da bi skinuo čarape. I koliko god može uvod da svira, izlaziš i igraš. Ali to je bilo, ja sam to volala, mi smo se borili za tačke. Jer ti je ja i Maki nismo igrali bez bisa. Minimum jednog. Šta sam doživjela u Japanu? Prvi Japan. Prvi Japan, to je bila 73. oktobar. Nisam ni znala da sam trudna bila. Ja sam igrala cigansko sa Makijem, a Ljilja Burmazović, danas tančuo, Jovanovski, ona je igrala šotu. I mi smo bile cimerke. Posle koncerta u hotelu dolazi nas, zove nas neko sa recepcije na engleskom. Mislim, smo se neko od naših zavitlava. I mi pustimo slušalicu. Kuca nam neko na vrata, mi otvaramo vrata. Mladi bračni par sa bebom donosi nam gajbu mandarina. Gledali su naš koncert i dolaze da nas pozdrave. Sljedeći Japan, posle koncerta, sad ja sam već bila udata, Ljilja je bila Burmazović, posle jednog koncerta dolaze dve žene, Japanke, i opet traže Julijanu Tasić i Ljiljanu Jovanovsku. Žene koje su nas gledale 73. u oktobru i donose nam poklone. Šta više reći? Dođe leto, Dubrovačke letnje igre. To je isto bilo nešto neviđeno. Lado igra pre nas ili Tanis pre nas, svi ostanemo ta. Dubrovačke letnje igre, znači to je bio Beograd u malom. Mi smo se družili sa Ladom Stanecom. Na Dančama smo se kupali gde su fudbaleri. Znači mi smo u Beogradu. Igračice Kola, Džajina generacija, futbaleri, Rade Vučić, Ivanka Lukateli. Mi smo se družili, mi smo posle svake probe se nalazili u podne u Maderi. Uveče u zadnjoj šansi. Dešavalo se kad ćemo za Novi Sad. Onda neko kaže, ajmo sad, koliko imamo kola. Mi vidimo da još ima vremena. Ja kažem, ljudi, a iz Novog Sada, levo je Vrbas, ja imam rođenu tetku. Beograd, 80 km dobe. Ja kažem, ljudi, imamo vremena, ajmo mi kod moje tetke na doručak.
mi okrenemo kod moje tetke, ja lupam na prozor, ono, svi spavaju. A ona otvori ovako, ju, Bog te Lalin, otko ti? Rekao, dajte nešto sjede. Ona ode, onaj rasvetali, onaj hleb vojvođanski i masti od pečenja. Mi se najdemo, dođemo u Beograd, pravo na probu. Misliš da je neko markirao, misliš da je neko lego na one strunjače? Ne. Znači, pravo smo sa, a svi smo te zgarili, to što kaže, znaš, ono, uveče igraš na koncertu. Ali mladost nosi energiju posebnu. Nema tu. Kad je mlad čovjek, sve može. Ali da ti kažem, stvarno je ta moja generacija. Ja sam srećna što sam se naučila i što je ta generacija nas prihvatila. I što za mene su dan danas neprevaziđeni. Jedna Pava, jedan Bora Sorče. Meni je žao što mi nemamo ustanovljene nagrade kao što balet ima. Mi naše ljude ne poštujemo. Da mi nemamo nagradu Cilja Despotović, nagradu Živka Đurić. Priči nikad kraja. I ono što si ti doživela u tvom radnom veku je, mlade generacije, misli, mogu samo da sanjaju. I hvala tebi što si sa nama podelila deo te radosti koju si ti doživela sa svim igračima i sa ansamblom Kolo. Evo, za kraj ovog prvog razgovora, Juco, tvoja poruka. Prvo, hvala vam što ste mi dozvolili i što ste me ugostili da ispričam bar deo. Ovo je, nije ni deo, trećina, petina. Šta da kažem, kad bi se ponovo rodila, ponovo bi se istim poslom bavila i apelujem, ako može, da se deca mnogo više bave folklorom. Dragi naši, ovo je bila Julijana Ćosić, Juca naša. Vidimo se mi u narednoj epizodi sa novim kolašem i sa interesantnim pričama iz sveta folklora. Prijatno i svako dobro.